se mora na Rinkoj. Da, vrati hlaki. Uvijeta onog malog. Pa. To je njega meni. Pa ne znam samo. On je dobro. Vidjeti što te ne znam. Što je njega meni. On je ovdje vjerujem. A mi je sotijeno veliko je bilo na pulsu. Ja ga se kajem. Da mi ti mi ovo malo. Upio ga prvi. Teki je bolji bolji bolji. Ovaj naš sluškaš ima puno. Sluškaš ima puno. Sluškaš ima puno. A ti vrajem, da sme v nedeľu prvú nakúpať v parku. Nebudú da zviadili patrú. Što je manje od menja malo hvala? Dobre, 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 Slatko! Što ga menja? Da bi ispička dječko igra dođe. Tako što mi igra oni krpa. Naša! Naša! Dječko odigra dobro i kviza i... Daj do noge. Ovo je Ivetić, igra dobro. Ovo je stvarno igra. Sve pametno, ništa. Tako je, bravo. Priđi mali, priđi mali. Priđi, priđi mu. Idemo mali, imam Nikoliću. Evo je. Ko je ta? Bravo Mališa, tako je. Priđi mali, zadnji. Mališek, priđi sad. Pusta vam. Ja izgleda ti ne odgovara Tomkis. Kaj ti znači? Ajmo! Thank you.
Evo mali na krilu. Izlazi crveni. Ne dođe sad. Kustan, kao kaže,
Osjećaj ti da možu. Poliraju te Jankoviću, poliraju te. Thank you.
Ajde se spuniti. Ajde, probaj ti to. Samo nešto oči. Daj, traži slupova. Daj, stanite malo jepo. Evo igraje. Evo igraje. Ajde, menjaj već jednom, šta čekaš, kraj utakmice.
Pusti još jednog pozad. Evo lakti ulazi. Kule rezultat! Ajmo lako, dajte mi! Rivaja, kule rezultat! Ajmo crveni! Ajmo, bravo! Ajde, plavi bre! Mali, kreni, mali, kreni malo! Pusti, mali, kreni! Nikoli! Ajmo, kale! Daj, ne muci je, daj! Ako je?
reći, rajmo još jednu, majmo! To su subote. Ja sam radine strane, evo pravde. Studija izmjera! To su subote, ja? Da. Tako je, Laziću, tako je! Bravo, kao, stanimo. Dajmo, bre, tanci.
Znači, sam da je primio sam, jedi. Da vidi sprejt jako ja, da je igra u Partizanu, nisam ja. U svom Partizanu. Ide lopta, ide lopta, ajmo! On je trenirio. Iđe linija, Peđa, linija. On je iz grada, on je inače poreklo. Bio meni je trener. Viš kada je njih trenirio? Ja sam igrao. Gde? U Jaku, u Sinđeli. Pa da, 79, 80. Kad je bilo? On je dolazio dva. Bio Paja Samačić, posle njega pa onda opet. On je poreklo mi sa Kosova, znam. A inače u... Idi Peđa tamo, idi! Tu je i završio. Tu je imao vikinu. Vezimo ti, polo mi vreći! Ajde me dozeš kući, kako ti je tu peško se?
Bravo, perché? Doći ću ja. Bako je u našu ulu. Bako je u zimu. Uživali moljake nisu. Ove si na obove u našu starom gradu. Petkej, stari grad, 3-2. Ja,
Daj mu sat, brate. Hajmo, hajmo, evo ga. Evo ga, Đuki. Bravo! Oh,
Thank you.